Put oko sveta sa Knjažovačkom gimnazijom. Tako bi otprilike mogao da glasi podnaslov završne svečanosti kojom je ova obrazovna ustanova obeležila svoj rođendan. Stihovima, pokretom, pesmom, gimnazijalci su nas proveli kroz zemlje Evrope i sveta. Čuli smo kako se o ljubavi i životu priča i peva na francuskom, italijanskom, španskom, engleskom, kineskom pa i bugarskom jeziku. Svima je bilo zanimljivo, bilo nam je prelepo i profesori sa kojima smo radili su bili, ok, sve je bilo u najboljem redu. Kako si se snašao s bugarskim jezikom? Odlično, meni to nije ništa strano, pošto sam ja prvu godinu završila tamo i onda sam se vratila ovde, tako da bilo mi je lepo. Bilo je dosta teško, trebali smo prvo da se organizujemo ko će, koji jezik, kome šta leži. Koliko je bilo zanimljivo, toliko je zapravo bilo i teško. Nekako sve se poklopilo, stigli smo sve što je najbitnije, bilo je, ja se nadam, odlično. Nadam se da ćemo i nadalje imati ovako neke zanimljivije programe, jer smatram da je publici mnogo zanimljivije da gleda ovako neki program gde se uključuje više jezika, više ljudi, nego recimo predstave. Ideja je bila da obeležimo godišnjicu naše škole, 148 godina Knjaževačke gimnazije, jednim kolaž programom, gde smo spojili, ja se nadam, na pravi način razne ritmove, igru, stihove različitih kultura i jezika i potrudili se da povedemo sugrađane na jedno putovanje oko sveta i da prikažemo svo bogatstvo sveta u kome živimo. Dan škole bio je pravi moment za predstavljanje najboljih onih koji su između dva praznika postizali uspehe na okružnim i republičkim takmičenjima. A bilo ih je izuzetni, kaže direktor Žarko Cvetković. Akcenat smo stavili u školi na angažovanje svih profesora da što više dece uključimo u van nastavne aktivnosti i normalno i onu redovnu nastavu, a to se i pokazalo kroz ove nagrade učenicima koji su ostvarili stvarno dobro i zapažene rezultate na okružnim, međuokružnim i republičkim takmičenjima. U svojoj 148. godini postojanja, gimnazija će tokom raspusta doživjeti potpunu rekonstrukciju. Sve kabinete smo opremili sa novom tehnikom. Svaka učionica ima kompjuter, televiziju, bela tabla. Sve učionice imaju novi nameštaj. To je ono što je bilo osnovno za izvođenje nastave. U narednom periodu treba da rešimo... Projekat je već u završnoj fazi, sređivanje kabineta, spuštenje plafona, rasveta u školi, menjanje krovne konstrukcije na starom i na novom delu zgrade, uređenje sale, prostorija oko sale, slačionica, gde će da budu tuš kabine, podovi u školi, jedna kompletna rekonstrukcija enterijera u školi. To je... Za naredni period, nadam se da će to biti za vreme letnjeg raspusta, da bi normalno naredna školska godina krenula na vreme, tako da očekujem da to sve bude kako treba, a projekat je ogroman. Obeležavanju svog dana i učenici i zaposleni posvetili su celu proteklu nedelju organizujući brojne programe i akcije. Bilo je to umetničkih radionica, prijateljskih utakmica između učenika osmih razreda osnovnih škole i gimnazijalaca. Drugu godinu zaredom organizovana je u saradnji sa Centrom za socijalni rad i Crvenim krstom humanitarna akcija Daruj, obraduj, kao jedinstven način da mladi sa svojim nastavnicima pokažu humanost i pomognu onima kojima je to najpotrebnije.